Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ želi da finansira programe obuka za potrebe poslodavaca, ali i druge mere zapošljavanja. Grad Pirot je izabran za realizaciju projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, koji sprovodi i finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomiju i razvoj. U Pirotu će kroz projekat biti sprovedena socijalna inkluzija. Cilj je podsticaj zapošljavanja marginalizovanih grupa, što je važan aspekt u ekonomskom osnaživanju. Sprovodimo nekoliko različitih mera koje treba da podrže našu ciljnu grupu da brže, lakše, efikasnije dođu do posla. Znamo zapravo svi koliko je i Romima i povratnicima iz zemalja Evropske unije po sporazumu o readmisiji teško da se uključe direktno u tržište rada, potrebna je dodatna podrška, a to je upravo ono što mi u okviru projekta radimo. Dakle, sprovodimo različite mere za podsticanje zapošljavanja u vidu mentorske podrške ljudima koji ulaze u mere stručnih obuka. Trudimo se da radimo što više sa poslodavcima, ostvarili smo nekoliko uspešnih saradnji kroz javno-privatna partnerstva. Privrednici i preduzetnici iz Pirota predstavili su potrebe za radnom snagom i koji su profili najtraženiji u našem gradu. Saradnja sa nevladinim sektorom je važna, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Pirot je, kaže Colić, izabran za realizaciju ovog projekta jer ovdje živi veliki broj Roma. Da bi dostigli životni standard, najpre moraju da nađu posao. Ovo je još jedan korak u ujedinjavanju javnog, civilnog i danas privatnog sektora, zato su i poslodavci ovde. Ovog puta želimo da na jedan duži vremenski period formulišemo koje ćemo mere sada koristiti i ja se zaista zahvaljujem menadžmentu projekta na današnjem dolasku, jer potrebe tržišta rada trebamo da pratimo bukvalno na mesečnom nivou i poslodavci su oni koji će reći i GIZ-u i gradu Pirotu zapravo šta je ono što se traži, a nakon toga moramo da napravimo program prekvalifikacija, dokvalifikacija, obuka onih za koje poslodavci izražavaju potrebu kako bi mogli da dođu do toliko željenog posla. Projekat će trajati do septembra 2022. godine. Partner na projektu je Ministarstvo građevine, a finansira ga Nemačko savezno ministarstvo za ekonomiju i razvoj.